Dušan Radović. Ženski razgovori. Velika ljubav je izmišljena stvar. Ja mislim da je to pre svega uticaj filmova. U filmovima se te stvari mnogo naduvavaju. Čovek nigde ne može da vidi toliko ljubavi i toliko patnje i suza kao na filmu. Tamo se u tome mnogo preteruje, valjda da bi bilo interesantno. A to je zarazno, jer svi gledaju filmove. To se prenosi na druge, naročito na one koji nemaju ličnog iskustva. Oni najviše veruju filmovima i onda počinju da imitiraju. Ne vole se normalno kao što se voli, nego se vole kao što su videli na filmu. Preterano pate, plaču, hoće da se ubiju i tako onda može da dođe do svačega. Ja znam mnogo ljudi koji su se voleli i mnogo brakova, ali još nigde nisam videla da se dešavaju takve stvari kao na filmu. Ljudi se vole, to je normalno, ali ne toliko. To je ipak preterano. Znate kako je? Običan čovek ima i druga posla i druge brige, a u filmovima samo to rade i samo o tome misle. I šta da rade, recimo, muž i žena, ako zajedno gledaju takvu jednu stvar? Mogu samo da se vrpolje i da se osjećaju vrlo neprijatno. Prosto moraju da se stide što se i oni ne vole toliko i što se niko od njih nije ubio zbog ljubavi. Ja lično smatram da je velika ljubav izmišljena stvar i da to nije za obične ljude. Obični ljudi treba da se vole koliko im treba, ni mnogo, ni malo, nego onoliko koliko im treba za život ili za brak.